I pozdrav ljudi, ja sam Joke Bloke, vi gledate novi video na kanalu. Danas snimam Minecraft održavam epizodu 4 i rudarimo. Spreman sam, samo što ćemo trpati još koji puta iskopam i puće mi treba. Koliko puta ću moći da iskopam. Sada idemo dolje na rupičaku. I nas. Šta ići na kakvu pećinu više?